говорите со мне? Tako mi je žao, gospođo. Nadam se da vas ova dva tupana nisu ni na koji način povredila. Ko ste vi? Ja sam Lignoslav. Mislite li vi da sam ja budala? On je Lignoslav, on je Lignoslav, vi ste Lignoslav, ja sam Lignoslav! Postoji li još neka Lignja za koju treba da znam? Miau. Odoh ja odavde.